Marina Tomašević iz Prijepolja vlasnica je trogodišnjeg pomeranca. Na novonastalo stanje i mere koje uvodi vlada prilagođavaju se za sada relativno uspešno, ali uz male poteškoće. Svakako je drugačiji. Bude na kapi, laje, kad prolaze drugi kerovi onog što su na polju, on se uznemiri. Ima tu jedna naša mala tarica, ona ga izvodi non stop, međutim sad više nema ni izvođenja, jedino ono preko dana, oko 3 sata. Ona ga prošeta krug tu po naselju i opet nazad u dvorište. A ovo je u suštini kućni pas koji je non stop kod nas u dvorištu, ali uveče smo ga izvodili jednom kao i sve ostale, pošto imamo još 3 psa. Obično se jednom uveče izvodi u šetnju, ali ovaj sad se trenutno ne izvodi dok ovo vreme ne prođe, pa posle kasnije vraćamo se u rutinu staru. Ono čemu se raduje mali pomeranac je odlazak na vikendicu i zato nestrpljivo čeka svoje vlasnike u autu. Podsećamo, pošto je uveden policijski čas od subote u 13 sati do ponedeljka u 5, vlasnici će svoje ljubimce moći da prošetaju i nedeljom od 8 do 10 sati pre podne.